Sponzori emisije. Na što ste ponosni u svojoj karijeri? Na Beo izlog, na Jugoslovensko dramsko pozorište, pozorište na Terazijama, Beogradsku tvrđavu. Na mojih 29 godina rada na poslovima sekretara Etnografskog muzeja u Beogradu. A zbog čega se kajete? Što neke takođe konkretne stvari nisam uradila. Što nisam bio uporniji da tokom tih 30 godina ostvarimo projekat muzeja na reci u beton hali na obali Save. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu u Srbiji danas. Siromašno. U previranju. Tri ključna problema kulturne scene. Nedostatak para, nedostatak državne brige o kulturi i nekompetentnost. Stručni i moralni ljudi, tri puta. Opišite jednim pridevom kulturnu politiku vlade Srbije. Nema je. Povratak sopstvenom identitetu. Najveći uspeh Ministarstva kulture. I uz najbolju volju, teško da bih nešto mogla identifikovati kao uspeh. Što smo pokrenuli rad Nacionalnog savjeta za kulturu. A najveći neuspeh? Ministarstvo kulture je propustilo priliku bar da pokuša da promeni Zakon o budžetskom sistemu, za izmene Zakona o autorskom i srodnim pravima i Zakon o javnim nabavkama. Što nismo mogli da dogovorimo i precizno utvrdimo poslove oko Narodnog muzeja i Muzeja savremene umetnosti. Zašto Srbija ima najmanji budžet za kulturu u Evropi? Zato što je Ministarstvo za kulturu težilo da više iskaže lojalnost koaliciji na vlasti nego kulturi. Zato što ljudi koji određuju budžet nisu čuli izreku Čerčilovu kada mu je vojni komandant tokom rata rekao da se ukine budžet za kulturu na zaračun vojnog budžeta, a onda je on odgovorio, a šta onda da čuvamo? Kako je moguće da za kinematografiju ove godine nije predviđen ni jedan dinar? Ministarstvo je donalo takvu odluku, jer su kasno shvatili da su pare koje su predviđene budžetom upola manje nego u svih prethodnih 10 godina. Kinematografija će biti finansirana od RRA i RATEL-a sa 10, odnosno 20% ukupnih prihoda i 1,5% od RTS-a, a Ministarstvo kulture će pomagati i finansirati umetnički film, dokumentarni film, festivale i slično. Zašto vlada odlaže izbor direktora Filmskog centra Srbije? Zašto odlaže izbor direktora policije? Zato što je postupak sproveden bez naše saglasnosti i zato što je interna i eksterna revizija u Filmskom centru Srbije. Da li su smene direktora ustanova kulture motivisane političkim ili profesionalnim razlozima? Isključivo politički. U ovom trenutku samo je 20% smenjeno direktora i to su isključilo profesionalni razlozi. Zašto Narodni muzej već 10 godina ne radi? Zbog nebrige, politikanstva i odsustva svesti o tome šta su prioriteti u ovoj zemlji. Zato što su oni koji su zatvorili Narodni muzej bili nerealni i mislili su da će moći da obezbede oko 100 miliona evra. Mi ćemo biti realni i uradit ćemo jednu malu rekonstrukciju i revitalizaciju zgrade i otvorit ćemo Narodni muzej. Koje su tri kulturne manifestacije najznačajnije za nacionalnu kulturu? Ne bi bilo pravedno da izdvojim samo tri. Bitev, Beogradske muzičke svetstvenosti i ja bih izdvojio još možda, evo, Okrančeve danje. Kakvi su izgledi da Beograd bude proglašen za Evropsku prestonicu kulture 2020. godine? Verujem da su izgledi veliki, ali mora mnogo još da se radi i taj projekat treba više da bude gradski nego politički, odnosno stranački. Veliki su izgledi zato što će cela Republika stati zajedno sa Beogradom u naporu da dobijemo kandidaturu. Šta je za vas patriotizam? Delovati tako da Srbija postane uređena, demokratska, evropska. Odgovornost prema precima i odgovornost prema potomcima. Opišite jednim pridevom Tomislava Nikolića. Čovek bez uticaja. Pouzdan. Ivicu Dačića. Kontroverzni političar. Vešt. Dragana Đilasa. Odlučan i sposoban. Vrlo vešt. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Kako su kod nas promene neverovatne. Teško da mogu da to predviđanje utemeljeno da. Vidim Srbiju u kojoj će raditi Narodni muzej, raditi Muzej savremene umetnosti. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Bio je dobar pravnik i dobar sekretar Etnografskog muzeja. Veliko iskustvo i posvećenost kulturi i Beograda i Srbije. Šta mu zamerate? Zameramo što po svaku cenu pokušava da opravda sve poteze vlasti. Njen karakter ponekad postane žučan pa vas počne da napada malo.
Šta biste vam poručili? Da više bude kulturni poslanik, kakav je bio, a manje državni službenik. Da sam spreman uvek za saradnju, razgovor koji mi se dugo poznajemo i sada bih voleo da se češće vidimo. Sponzori emisije.